pitanje koliko si omražen je lako pitanje. Previše jer si ko od vas stvoren za disanje, a ja stvoren da stvaram, hvatam priliku za to. Onim što kritikuju to nabijem kritiku u nos. Stalno vise na netu usled lenjosti, ja takve šutem u dupe okrenem pravim vrednostima. Sa druge strane bita baš te strofa bomba, sad je moje u duetu s istom kao Scooby Koptajda. Unija, zlatni presek sija zato što igramo grubo, al kad pljunemo biva blago loš. Program 31. slobodno zovi me Tebrix, pravimo od Novaka show ko Đokovićev trener. Sereš a sve reči partikule, brate ćuti jer ti se izgubi svrha ko planinar kad se spusti. I stvarno nema potrebe da sereš ponovo, nemoj ni ništa da pitaš jer na bitu je odgovor. Likovi rade to kako to rade, al to rade loše, pa se loše, mnogo nohom, ono padne kroše. Bićemo cool ako je to plan Boga i vam dam hardcore ako da sam član korna lepi. I ti to ne želiš, samo bih da popričamo pico gde bežiš. Sve te pesme ko stare novčanice, ništa ne vredi to. Ja koliko vidim mrtvih predsjednika, to je jezivo. Lepilo, nisi sa žvaku gradivo, prodat ću bar 500 komada, možemo da se kladimo. I ne mislim na mixtape, sine, kakav tiraž, pa namiraž. Ispred vas previše svojima kažem jedine. Jeste zaboravili, ne recitujem pesmice, tu su samo pesnice, veliki par muda i crne najkice kada bežim od pandura. Pa ću